Evo jednog od lepih predloga za vaše slano predilo. To je slana postna torta. Ukusna je i veoma dekorativna. Pogledajte recept, napravite i bit ćete veoma zadovoljni. Kilogram belog krompira očistite, operite, lepo oljuštite, posolite, nalijte vodom i skuvajte ga kao za pire krompira. Posle kuvanja lepo ga iscedite. Krompir za ovu postnu tortu mora da bude suv. Ne sme da ima vode, a 200 grama krekera sameljite u nekom blenderu, seckujte. To je mleveni, to je slani kreker koji ćemo samleti. I on je dosta slan. Evo, krompir nam se skuvao. Kašikom za muljenje pirea jednostavno usitnite krompir. Dodajte mu mleveni kreker i dodajte mu 300 ml postnog majoneza. Nemojte soliti pre nego što probate, jer je kreker veoma slan. Probajte pa po potrebi dodajte malo soli. Ovaj fil za našu slanu tortu ćemo podeliti na 4 dela. Posude su spremne i u prvi deo ja sam dodala 100 do 200 grama kukuruza šećerca. To je odceđeni kukuruz iz konzerve. U drugi deo dodala sam 200 grama seckanih mariniranih krastavčića. Možete i marinirane šampinjone. Možete po želji da stavite. Ako ne volite, na primjer, šećerac, stavite šampinjone ili umesto krastavčića, sve po vašoj želji. U treći deo dodajemo 4-5 kašika ajvara, a u poslednji deo dodajemo 100 grama postnog majoneza i sve lepo sjedinimo da budu kompaktne mase. Ja sam kupila postne slane korice za roza tortu. Ima ih slatkih, znači gledajte kad kupujete, obično su ispisane zelenim slovima slane korice. Ako ne postoji razlika, onda lepo pročitajte uputstvo. Na prvu koricu mažemo beo fil sa majonezom. U pakovanju treba da bude 7 korica, 6, 7, ovde je bilo 6. Stavljamo preko fila drugu koricu. I sada mažemo fil sa ajvarom. Preko fila sa ajvarom stavljamo treću koricu. Ja ću da stavim celu količinu fila sa kukuruzom šećercem, jer bi nam onda ostao. Znači, stavila sam kompletan fil sa kukuruzom šećercem. Ide sledeća korica, onda fil sa krastavčićima. Lepo namažite, ne morate baš nešto mnogo da ravnjate njega, korica pritisne od ozgo. Pritisnemo sledeću koricu, fil sa ajvarom namažemo. Stavljamo sledeću koricu. Stavljamo preostali fil sa krastavčićima. I onda stavljamo poslednju koricu preko koje ćemo da stavimo ostatak belog fila sa majonezom. Njega malo lepše izravnjajte, namažite, jer to je poslednji fil koji ide od ozgo. Lepo je namažite i sa strane i od ozgo, izravnjajte. Jedno 100-150 grama kačkavalja postnog vam je dovoljno. Izrendajte na sitnoj strani rendeta, od ozgo kao dekoraciju
i ukus. Vidite kako je ona lepa, sada posle rendanja kačkavalja. Poklopite lepo folijom i neka se dobro ohladi. Sutra dan pre posluženja seći ćemo je na kocki. Pokazat ću vam sad kako ona izgleda sa strane. Evo vidite, veoma je lepa, dekorativna, a verujte da je veoma ukusna. Moji gosti su bili oduševljeni. Sada sam je prvi put pravila. Kupila sam cherry paradajz, ima onaj šareni, sitan cherry paradajz raznih vrsta u kutiji, u marketu. Uzela sam masline i čačkalicom probola i stavila kao dekoraciju. Veoma lepo izgledaju, stvarno divne su ove slane kocke. Poslužite svojim gostima, napravite i dodajte kao jedno osveženje na posnoj trpezi. Hvala vam puno što pratite moj kanal, što me podržavate, što pišete komentare. Prijatno i uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.